Koliko dugo će trajati Majin oporavak? Pa ja mislim da mjesec dana će biti odraja već tu tu. Ja sam mislim da ne skineš ove stvari. Što mora pitati Maja da pitati? Maja. Naravno, ja sam možda svoje veci tu ja gledam Maja. Tak je slučno od ove njene operacije. Znamo kako je kamera prošla pred noga. To naravno sam bio uplašen. Ja sam se posutao sa mnogim ljudima, ali u pravim ručama znači najbolji doktor je radio, pa mislim da će toći najbolji mogući veri. On je meni rekao da više ništa neće raditi, ali opet. Ovo je rekao zadnje tačka i da više neće raditi ništa. Kako ti reaguješ kada dođu kažu ti, ja želim sad i ovo? Šta Maja ima 26 godina, ona meni kaže jedno sutra mu radi. Ma to je Maja, ona radi što na početku neće. 5 godina je znamo da je kako tebe, a šta ona radi. Počeli smo odmah Maje, evo danas smo ovdje zbog karantina. Jer ti ulaziš, šta se dešava? Pričao si Elita, ne može bez Elite. Sve ostalo, tako da moram da te pitam jel ulaziš? Pa, mate, drugi period, ulazi se do marta mjeseca, nikad se ne zna. Znači da se vidim. Znači ti ulaziš nakon, ti si zvezda večeri, jedna. Videli ste koja je najveća zvezda ovdje. A tako da pratiš jako atraktivnu devojku ovdje, kako je savjet si joj dao pred ulazak u Elitu? A to je moja dobra prijateljica i to je jedna divna devojka i imam oni najveću podršku. Želim joj da izađem, ostali do super finala. Tako i samo je prijateljica? Pa dobro, izabrašno. Pa dobro, mi smo dugo već prijatelji, družimo se. Kako se družite? A dobro, družimo se, mi smo veliki. Jel potpisala ugovor? Pa ne, nisam. Ipak ona je mnogo mlada da bi pričao takvi sad. To što je između nas, to će uvijek da ostane. Bilo je priče, osjeća moj veliki prijatelj. Tako i sa mnogim drugarkama si bio, ali nekako nikad nisi to želao da otkriješ. Uvijek si ispao Jackie, stvarno sačuvao si to za sebe. Da, naravno, nikada neće ni reći nikada da sam bio s jednom trevojkom, tako vidite i sada. To je moja tajna, ali šta je radim sa njima trevojkom. Tako, ili imaš neki komentar na to što se Janjuš pomirio sa svojom mjegovom menom? Ne znam o čemu se radi, komentariš. Kako Maja gleda kad ti odi doprati sa drugarke, kada si pristan sa njima? Pa sve je to show business, ali ovo je ipak moja jedna velika drugarica i prijateljica i morao sam da je podržam. Da li ti zamera kada sastavim sa nekom možda mlađim devojkom? Pa, zato što nek nije baš sve jedno, ali šta ću, ja sam to. Znači zameram malo baš. Pa, zameram, ali ipak ja sam nešto tako. To su velike razlike i u godinama, ali ja sam uvijek podržam sva te djevojke. A kako devojke reaguju na tebe? Pa vidjeli ste, svaka želila ovdje da se slika sa mnom. Tako bi volila da bude pored moje drugarice. Taki, da li vam smeta to što Maja troši novac na estetske operacije? Znači šta, Maja je zaradio lepu zaduzi, tako da je to Maja novac, ja nijem šta će nam raditi u svom životu. Da li biste podržali ako se odluči za još neku estetsku intervenciju? To je rekla zadnji put, pa vidimo da je ponovo uradila, ali šta ja to mogu? Maja ima 26. A mi znači nekako prolazi što je sastavljeno? Evo, juče kad je ušao od 8 do 15, javim u jedan sat da je završena operacija, da ona nije poslala video call, ja nisam bio svoj, ja nisam imao reč. Poslao sam samo jednu čašu, jer baš je moja drugarica bila pod njoj dužem da vam je baš to. Nije sve jedno kada dete ode i kada je u operativno, ne operativno, nego pod anesteziji, no, ipak, to su velike stvari. Ali ipak podržavaju. Pa znate što, svako voli delo. Mnogi bi to priuštili sebi kad bi imali se znava. Imaćemo mi jedan dan. I za kraj da pitam, evo, očekujemo da dođe je svađa Korčelina. Hoćeš je se javiti, u kakvom se odnosimo? Super, veliko.